Ja bih se zahvalio ekipi Bora, ekipi Minakve koji su nam izašli u susret i složili se da pomerimo, jer smo mi trebali 10. novembra da igramo sa Borom. Prihvatili su naš poziv da igramo večeras zbog Evrope. To je učinila ekipa Minakve. Iduće srede idemo za Novi Sad, tako da je to dobro. Igramo protiv Voždovca, ekipa koja je pokazala da ne igra loše, međutim, ja kao trener i moji igračice daćemo sve od sebe da donesemo još 2 boda iz Beograda. Minakva igra toplo-hladno, izgubila je od Voždovca u Novom Sadu, ali je uzela bod Zaječaru u Zaječaru. Znači, ekipa koja može da se nosi sa svim, sad je dobila ekipu juniora, ja mislim u Beogradu sa koliko 14 golova razlike, što je za mene iznenađenje, ipak junior jeste mlada ekipa, ali da tolika razlika bude, mislim da nije realna, ali definitivno da se dešavaju onakvi nešto pozitivno, ali bože moj, idemo tamo, idemo na pobedu i protiv Voždovca i protiv Minakve i naravno poslednje kolo ovde u Nišu da damo sve od sebe, da napravimo, ako možemo, jedno veliko iznenađenje i pobedimo u Bekamentu.